bračni par Stojanović doselio se pre nekoliko godina iz Zemuna, gde su do tada živjeli, u šumadijsko selo Misača, koje se nalazi nedaleko od Aranđelovca. Najpre su adaptirali staru kuću koju su kupili, a ubrzo zatim shvatili da bi mogli da započnu posao proizvodnje kobasica. Mi smo se iz Beograda pre 6 godina doselili u Misaču. Imali smo želju da promenimo nešto, da promenimo do tadašnji način života i da odemo na selo, da na selu počnemo da se bavimo poljoprivredom. Proizvodnja kobasice je došla 2 godine nakon podizanja našeg krašnjara, našeg voćnjaka. I eto tako, mi smo nas danas ovde i vi kod nas. E sad, Uroše, ajde ovako, Milena nam je rekla jedan samo mali deo svoje priče. Je li to bila njena ideja da dođete iz Beograda ili tvoja? Pa, kod mene je postojala želja, konkretno njena ideja i podrška u stvari u svemu tomu. Bez toga, ako niste zajedno u tim stvarima, nema ostvarenja ničega. Prosto morate funkcionišite zajedno. Onda ona pokrenula inicijalno tu ideju, dala vetar taj u leđa, da eto, snage da nešto odlučiš i kreneš. Tako smo započeli to, znači, ajde da kažemo njene ideje. I evo, znači, pre 6 godina u Beogradu, a danas u Misači. I baš proizvodnja kobasica. Pa zbog čega to? Jer imate ljubav prema mesu, kako je to došlo na ideju uopšte? Pa kako je došlo, znači, došli smo pa smo počeli da živimo, pravi taj seoski život, spremamo drva, pravili, napravili smo pušnicu, to je zapravo prvi objekat koji smo napravili. I onda smo krenuli tako, ajde, svako treba da spremi nešto sebi za zimu i tako da otpočnemo taj seoski život. I kako nam je tako solidno krenulo, prijatelji su nailazili, dolazili, svidjelo mi se, pa jel možeš meni, jel možeš meni, jel možeš meni, i tako to se širilo i širilo. I onda je došao prijatelj jedan moj, i kaže, pa znaš šta, ovo tebi sasvim okej ide, on je po struci tehnolog animalnih proizvoda, i onda kaže, ja bi ti pomogao oko nekih stvari. I tako smo započeli ideju, meni se dopala kao ideja i posle smo ostalo sve naučili i krenuli tako. Nama se ispostavilo da mi 2 sela udaljeno od nas imamo jednu malu klanicu. Čovek radi sa sirovinom koji je isključivo sa ovog područja i mi imamo atest, odnosno dokaz da je naša sirovina sa ovog područja, znači i Šumadije i sa teritorije Srbije, što je danas jako važno. Mi uzimamo isključivo svežu robu i za to naravno dobijemo papir da je roba, na primjer, najviše 1 dan stara, znači ili uzimamo na dan kada se ona sredi ili dan pre, ali za sve to prosto dobijemo papir i to nam je jako važno zato što od dobre sirovine zavisi dobar proizvod. I prosto od toga se dobija ta crvena boja mesa, kada je mesa sveže, kada vi nemate potrebe da ga na bilo koji drugi način, da kažem, bojite i menjate. Nakon par osnovnih informacija koje smo čuli od Stojanovića, došlo je vreme da sa Urošem obiđem njihov proizvodni pogon. Najpre smo morali da se prezujemo i na cipele navučemo zaštitne najlone i na sebe obučemo mantile. Ovo je deo, kako se zove, gde ulazi sirovina. Znači, postoji na početku samom, postoje zasebna vrata koja se koriste. Znači, tu je ulazni deo, odnosno predzona u kojoj se, da bi hladnjača bila zatvorena dok primate robu, izmerite na vagu, proverite temperaturu mesa i sve ostalo šta je bitno da bi ispoštovali proceduru. Kada to ustanovite da je sve u redu, potpišete papire, zatvarate ta vrata, otvarate vrata od hladnjače i unosite ovde, raspoređujete meso, ono za što vam je potrebno. E sad ovde vidim, tu su neke, kako, ako se ne varam, ispravi me, slanine, je li tako? Jest. Znači ovde je nekoliko tabli slanine koje su već, znači, spremljene, usoljene. Ako je potrebno, idu u preradu, u prostoriju u kojoj ćemo ići posle. Znači tu se nešto, nekim delom obrade, šta je potrebno, odstrani se, krskavica, neka koska. Nakon toga se usoljava i stavlja u ove velike kade. Ona tu se cedi, otpušta svoje sokove, upija so. Nakon toga, pored je kada koja ima
klipni potiskivač i velike table koja dodatno presuje tu slaninu, pečenicu, šta već presujete i tek posle toga ide na dalje opšte. E sad, danas nećemo ovde imati preradu, pošto ste juče nekako uspeli, morali sve da preradite u kobasice, ali prosto da ispratimo taj proces. Znači, i meso se ubacuje u ove kalje. Ako meso stigne ovde, znači ono se rasporedi ili stigne u kadama, odnosno lodnama tim koje se koriste bele za preradu, onda se iz njih takođe idu u preradu, odstranjuje se višak neki ako postoji i nakon toga idu nadalje usitnjavanje, pa vidjet ćete sad u preradi kako to ide dalje. E pa ajde da zamislimo, znači ovdje je stiglo osnovno meso. Pregledalo se, vidjelo se, ustanovilo se da je sve u redu sa kvalitetom i sa temperaturom koje je stiglo. Nakon toga dalje prelazi u preradu. Ajmo dalje da vidimo šta se događa sa njime. Idemo. Kada smo došli u preradu, znači dalje smo uzeli komad s kojim želimo nešto da radimo, postavimo ga na neki od ova dva stola, tu se usitni i pripremi za mašinu za mešanje i mlevenje. Kod nas je tako, nije svuda istog, negde ide, kod nas je jedna mašina koja ima dve funkcije, negde je to drugačije, negde ima samo mašina za mlevenje pa posebno za mešanje. Kod nas je to ovako. Znači, onda se meso koje je pripremljeno ubacuje u mašinu. Ona ima svoje dve funkcije. Znači, može da meša i naravno kad sve to promeša, može da samelji. Ove sve mašine u mesnoj industriji su sa blokadama i zaštitama. Znači, čovjek sa otvorenim poklopcem ne može da radi ništa. Da se ne bi povredio, da ne bi došlo. Koliko voda smo mi kao spremni, vispreni, brinemo svemu, za svaki slučaj doći trenutak kad neki put niste i... Nismo dovoljno skoncentrisani, jasno. Znači sve one imaju blokadu, bila punilica, bila mešalica, bila mašina za mlevenje, sve imaju blokadu. Znači ubaci se meso... Ubaci se meso... A se ovde ubacuju i začine ili... Da, znači možete da ubacujete začine, evo ako ona zato ima ove predviđene rupe, kuda vi možete da ubacujete sa leve i sa desne strane, znači začine, dok se ona meša. Znači evo, sad kad bi ustartovali, to bi ovako izgledalo. Ona bi krenula da meša. Počinje da radi. Počinje da radi, ali ako otvorite poklopac, ona automatski zaustavlja. Opa, to je ovako sjajna stvar, ali sigurno nije ni slučajno neko smislio ovo. Dok to ne uradite, nema, dok ne spustite poklopac. Tako da, eto, zato su i ostavili rupe da mogu začini da se dodaju i sve što ne... E, sad da te pitam, malo pre smo čuli, naravno, dakle, nabavljate meso kao osnovnu sirovinu, a što se tiče začina, gde se oni iz kisača nabavljamo, to je onako nadaleko poznata paprika, da. Ono, evo, izvini što te sad ovde prekidam, ali sam sladio ranije priče i o nastanku slovačkog kulena, a tamo žive isto Slovaci i znam da je i oni rado koristili. Pa prosto ja sa svim mogućim začinskim kućama kojima sam razgovarao, oni čak i to što prave za ljude koji se bave mesom, oni sami kažu, mislimo da sve začini, sve to što pravimo, pravimo bez paprike. I ja sam ih pitao zašto bez paprike i kaže, pa mi smatramo da u Srbiji prosto je najbolja paprika i da nema razloga da vam mi dajemo neku... Mi smo se složili. Da. E pa dobro. Tako da, eto, recimo jedan od začina koji nabavljamo, to je ta paprika iz kisača. Ostalo su manje više standardni začini, beli luk, biber, so, mislim, to vam je... Ajde da kažemo onako... A reci mi kada je so u pitanju, da li je to ova dobro poznata tuzlanska so ili možda može da mu ide neka krupnija, morska i tako? Pa, sve zavisi od recepture. Znači, nekad ide u kombinaciji, nekad ide samo morska, nekad ide samo ova. Znači, to je sad stvar odabira i tehnologije zašto ste se vidjeli. Specifičnost, ali dobro, nećemo baš otkriti sve tajne ovde, ovo ne bi bilo fair. E pa dobro, šta je dalje sledeće? Znači, kad se završi, ova mašina završi svoj deo posla, ovde je klipna punilica koja ima svoje klip koji podiže masu, naravno isto ima sigurnosni sistem u kome ako ne zatvorite poklopac neće raditi. Za lakše funkcionisanje ovaj je palica koja se nogom potiskuje, dođu nastavci koji su vam odgovarajući potrebni, deblji, uži, tanji. Jeste, i vi ovde štelujete otvor, brzinu, porciju, šta god vam je već potrebno i dalje nastavljate i tu je nas dvojica, jedan puni, drugi paruje i tako idemo dalje. Dobro, šta je dalje? Dalje imamo
ovde to je Atmos pušnica, ona je tako reći taj all around sistem, znači ona služi za te polutrajne proizvode. U njoj mogu da se termički skuvaju, osuše, odime kobasice koje su i dalje za pripremu o kojima je Milena govorila. Znači one su spremljene u ovoj mašini, termički obrađene, nakon toga se vakumiraju i dalje vi samo u kući podgrejete i završavate svaku priču. Pa dobro. Ajde čisto da ako možemo da otvorimo, da vidimo samo iznutra. Da, to je, to izgleda, znači evo, ali prosto kolica koja smo videli, ona ulaze unutra, imate u rampu koja se spušta i podiže. On ima veliki ventilator koji pravi cirkulaciju vazduha i imate prosto programe po kojima funkcionišete. Znači, to vam je jedan veliki sistem koji vi možete da pečete, kuvate, sušite, dimite, svašta nešto. Svašta nešto. I dobro, ono što je sigurno sada najzanimljivije našim gledalcima, pretpostavljamo da si gotovih proizvoda. Pa, zapravo, ajde da vidimo još jednu prostoriju. A, ima još, znači, ipak još jedna prostorija, vidim, piše Zrenje. To je najinteresantnija prostorija, inače, u ovom delu posla. Boga mi, vidim i zašto. Odmah mi je izmamio osmeh ovo kad sam pogledao ovdje. Znači, ovo je sada nešto što mi trenutno testiramo kod nas, kako se zove, kako će se proizvesti evo kobasice. Do sad ih nismo radili u ovim debelim crevima, evo sad smo se odlučili da pokušamo i probamo nešto što bi bilo ljudima eto interesantno. Na to normalno pančeta i pečenica dolaze. I koliko vremena moraju proizvodi ovo otprilike da provedu u ovoj komori? A, zavisi, znači u komori pa do mesec dana možda neki put i više, sve zavisi od tog dijametra, debljine, težine i svega, znači. Moram da ovako konstatujem da meni ovo sve izgleda kao neki svemirski brod sa ovim, ali evo ovde zaista sad to naši gledalci ne mogu da vide, uduvava se neki vazduh, pretpostavljam se podešava vlažnost, temperatura. Apsolutno, to vam je imitacija tih uslova koji su potrebni za zrenje kobasice. Naši stari su to držali na tavanu, čekali mraz da dođe da izmuče vlagu, ali znači to može i u jednom... Pa ovo vam je prostorija koja vam omogućava da radite tokom cele godine. Znači, prosto to, znači ne morate da radite samo zimi. U principu, šta je stvar? Ovo su, mislim, odavno se koriste ove prostorije, nismo i mi normalno izmislili. Ja ranije nisam znao čemu se radi, čak sam bio možda i protivnik tih stvari, ali suštinski, kad se upoznate sa tehnologijom, uopšte celom tom pričom, shvatite da je ova prostorija neko savršenstvo, eto, prosto. Prosto neće doći do kvara kobasice, neće doći do nikakvih neželjenih reakcija, prosto vam je olakša život, vreme i na kraju krajeva sami korisnici, ovo ne može da im pokvari kobasicu, znači vi samo možete i vi da je pokvarite, ovo može samo da je uradi kako treba. Pretpostavljam da je ostao još magacin da vidimo, ono što je sigurno ovako isto lep prizor, baš kao i ovdje u Zrenju. Svima najinteresantnije, da. O, ovdje je hladno poprilično, ajde da zatvorim vrata, što je i za očekivati. Sad bi mi mogli, eto, recimo da spakujemo nekome. I to su neke različite vrste kobasica, slanine i šta sve ne. Pa sad tu imate od roštiljskih, krajinskih, junećih... I sve, od domaća, njeguška, ljuta, blaga, juneća, sije, znači ima i dodataka različitih. S obzirom da je ovde poprilično hladno, ja ipak predlažem da odemo i da ih pogledamo negde na neko toplije mesto gde će nam biti prijatnije. Idemo. Imamo pet polutrenih kobasica. Polutrene kobasice su kobasice koje su za spremanje. Naše sve kobasice su polutermički obrađene, što znači da smo mi uradili onaj duži deo pripreme za krajnjeg kupca, odnosno skoro smo i ispekli do kraja. Ostalo je samo znači, kod kuće pre obroka da se ona faktički samo malo zagreje na tiganju ili u rerni, kako ko voli. I pored toga imamo jedan asortiment trajnih kobasica, to su suve kobasice. I to imamo isto pet vrsta s tim da eto, pokušavamo još neke recepture da isprobamo koje smo dobili i to se širi.